I ćao srčići, ćao svima, dobrodošli u novi video. Presto, nadam se da ste svi dobro, da vam svima dobro ide. Uglavnom, za današnji video sam vam pripremila da ljudima na Omegalu govorim da sam ja trans osoba i da vidimo šta će oni reći na to, da li bi ikada rekli i tako dalje. Tako da, evo, ovdje imam laptop, preko kog ćemo sve to i raditi. Znači, uopšte se ne dopadam sebi kako izgledam, izgledam mnogo bledo. Ali, ajde, nema veze, tako da mi nešto ne bi previše duže lijede da krenemo, inače imam tremu, da vidimo šta će se ovdje izdogađati, tako da, hajde da počnemo. Nadam se da će... Mili, e, čao, lijepa si! Evo, čuli ste. Inače, šta ove ljudi rade na ovom Omegalu, gledno masturbiraju, tako da su jako bolesni. Ćao! Ćao, ćao, kako si? Pa nije loše, ti? Evo, nije loše. Odakle si? Iz Beograda, ti? Iz Kruševca. A, lepo, lepo. Lepo. Koliko godina imaš? Šta misliš? Pa, negde 27-8. Jao, kako si bezobrazan. 21. 21, da, moguće. Ti koliko imaš? 22. Aaaa, vidiš, ti si mali. Imam da ti pitam jedno pitanje. Reci. Šta misliš o trans... Šta, jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Čekaj, ne čujem te ništa, baguješ. Kaže mi, me čuješ sad? E, čujem te reći. Kažem, jel bi rekao nekad za mene da sam ja trans osoba? Da, po glasu. To, hvala ti na odgovoru. Vidimo se, čao. Ćao. Ovo je lik bolestan. I ovo je lik bolestan. Bože, ovo će vidjeti se u šoku. Moram da pauziram. Uglavnom, vidite da ovaj prvi lik rekao da bi provalio po glasu, tako da, eto, bije fin. Hajde, idemo dalje, nego ljudi, pola ovih ljudi ovdje masturbira, tako da, ono... Ćao! Ćao, ćao! Ovaj lik, ono... Ovo se ne vidi ovdje u životu, majke. A šta hoćeš da kažeš time? Da si bro, maneken kakavice. Šta da sam? Maneken, da. A, dobro. A mogu da ti pitam nešto? Izvoli. A, jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Ne. Ne bi? Nikad. Jel imaš nešto... Molim? Ali ustavim da te vidim. Ne, ne, ne ustajem stvarno. Pograte, svaka ti časa koji jesi, ja ovo da mogu baš riba i pokuna. Hvala puno, hvala puno. Tako da to je to, to sam tjela te pitan. Hvala puno na odgovoru, ćao! Evo ga i ovaj lik je bukvalno uradio ovako. Joj, bože, kako ste bolesni. Znači, šao. Ćao. Ćao, šta ima? Evo ništa, šta ima kod tebe? Evo, nema ništa. Stvarno? Stvarno. Dakle si? Iz Kruševca. Znači, ti si Dušanka? Dušanka, ne. Persida. Kako? Persida. Persida? Šalim se stvarno. Mogu da ti pitam nešto? Kako? Jel mogu da ti pitam nešto? Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Šta? Da sam trans osoba. Kako trans? Pa da sam bila nekad muško. Sam odgovori, jel bi rekao ili ne bi? Pa ne znam. Pa kako ne znaš? Ti kažeš da ili ne? Pa jesi.
Lepo si pogodio. Hvala na odgovor, ćao! Joj šao. Mogli bi na video... Ćao, ćao! A? Šta ima? Ništa, kod tebe? Ništa specijalno, smaraj. Šta ćeš ovde? Nemam pojma, ubija vreme, brate. Pa realno, brate. Mogla te pitao nešto, jedno pitanje? Ajde. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Nema šanse. Nema šanse? E pa jesam. Svaka čast. Hvala, to sam htjela da te pitam. Zato što snimam nešto na za YouTube, ali ne vidiš se, ne brini. Tako da ono, samo neku anketu kao, da li bi ljudi, šta, kako ljudi reaguju i to. Nema šanse. Tako da hvala ti puno na odgovoru. Ništa. Ćao. Ha! Gde ste, momci? Ne čujete se. Šteta. Ćao, ćao. Ćao. Šta ima? Ništa, odmah. Šta radiš ovde? To je ništa, to kažem malo za animacije. Tražiš malo za animacije. Mogu da ti pitam nešto? Kaži. Jel bi rekao nekad za mene da sam ja trans osoba? Ali izgledaš strano. Aha, hvala. Ali bih rekao, ne bi, znači. Pa ne bi. Šta misliš o takvim osobama? O, super. Super, baš lepo tebe. Baš imaš lepo mišljenje. Tako da to sam htjela da te pitam, hvala puno. Ćao. Ćao, ćao, šta ima? Ništa, kod tebe. Evo, ništa. Šta radiš ovdje? Pa ne isto, dosadno mi to drugarima. Aha, dobro. E, mogu da ti pitam nešto? Može. Šta bi rekao, jel bi rekao nekad za mene da sam ja trans osoba? Šta da si? Trans osoba. Pitaj. Ne. Ne bi, a šta misliš o tome? Pošto si ovako klinac i to, pa da ti pitam. Pa ne znam. Pa dobro. Ej, ej. Evo, ček. Šta, nisam... Uglavnom, to sam htjela da vas pitam... Šta, ja bi rekao za tebe? Da sam trans osoba. Kako, ponovi, ne čujem. Trans osoba, znaš šta je trans? Zna, pa ne bi rekao. A, dobro, to sam htjela da vas pitam. Divni ste, momci, vidimo se, ćao! Ćao. Ćao, šta ima? Ništa, šta ima kod tebe? Evo, ništa. Šta tražiš ovdje? Pa nešto, onako, ti? Ništa, ovaj, htjela sam nešto da ti pitam, jel mogu? Koje? Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Pa jesi. Jesam. Pa znam, vidim. Pa vidiš, pa to ti pitam, jel bi video, jel bi rekao nekad, bi, znači. Pa, za, ima ko ne bi to pročitao odmah, ali ja znam da jesi. A, dobro, lepo. Pa vidi se, pa vidi se. Pa vidi se, pa normalno. A ovaj, što sam baš htjela da ti pitam, a šta misliš o tome generalno? To je ovo neka anketa, je. Neka vrsta. Neka vrsta? Da. Ja ne znam šta ti kažem. Mislim da ti si takva i ono, ja sam straight i onda gledam devojke straight, tako. Ne mislim o tome za privlačenje i to, nego generalno, šta misliš ovako kad čuješ da je neko promenio pol. Pa oni su, pa ne da promeni pol, ima koji su tako rođeni, razumeš? Pa, da. Ona koja je promenjena pol, otko znam, on osjećaju se drugačije. Pa to je, ne znam, ja ne osuđujem to. E, a baš lepo za tebe i mogu ti reći da je to jako dobro za tebe, zato što kad si tako širokog shvatanja, ono, to je jako bolje zbog tebe. Pa ne, to je njihova stvar što rade, razumeš? Da, upravo. Ne, nisam ja hejter, ni ono. Da.
Baš lepo od tebe, stvarno, tako da baš mi je drago, eto. Hvala ti puno na odgovoru, ne brini, nećeš se nigde ni vidjeti ni ništa, samo eto, sam htjela to da ti pitam i hvala ti puno. Divan si, ćao. Ovo je bolestan. Ćao, ćao. Kakva promjena ovdje na ovom sajtu, konačno neka lepa devojka. A, hvala, mogu da ti pitam nešto? Piti me. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Nikad. Nikad, dobro. Šta misliš o tome? Pa, je li ovo neki intervju za YouTube ili... Tako nešto! Ne brini, nećeš se ni vidjeti ni ništa, znači ono stvarno, zbog toga te ne pitam ni za ime, stvarno ono minimalno, nego ono to radim nešto pa me onako interesuje to što misliš. Anketu neko, a? Pa takav neki tip ankete, ajde može se reći. Pa iskreno da ti kažem, ja ništa, mene to loži trans osobi, tako to. Ložite? Da. A, pa dobro. Mislim, ono... Kad su ono ženstvene i kad su ono baš da lična... Na ženski pol. Prave žene. Da. Da. A nekad ono, znaš, neko samo obuče ženske stvari i to je, mislim, smiješno. Da, slažem se skroz. Tako da, uglavnom, hvala ti puno na odgovoru. Divan si, vidimo se. Ćao! Vidimo se, ćao. Ćao. Ćao, a što se ne vidiš? Pa... Trebaš nešto prvo da učiniš da bi me vidjela. Jao, i stvarno. Aaaa. Jako si zanimljiv. Mogu da ti pitam nešto, ajde, iako se ne vidiš. Aj. Ovi, šta misliš, je bi rekao neka za mene da sam trans osoba? Šta da si? Trans osoba. Ne. Ne bi, a šta misliš o tome? Pa, ništa. Ništa, dobro. Hvala ti, ćao. Ćao, šta ima? Ćao. Ćao, šta ima kod tebe? Evo ništa. Mogu da ti pitam nešto? Pitaj me, da. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Da si trans osoba? Da. Pa iskreno i ne. Dobro, a šta misliš o tome? Generalno trans osobom i to? Pa ništa, nema šta da mislim, ono normalno šta znam. E. I šta zna strašno. Dobro, lepo što tako razmišljaš. Uglavnom hvala ti puno na odgovoru. Divan si, ćao. Ćao, ćao, šta ima? Evo ti. E, ti si mi odličan kandidat za ovo što hoću da pitam. Hajde vidim. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Ne čujem te, kako? Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Pa, da li bi rekao za tebe da si dobra, jel? Ne, da sam trans osoba, znači da sam nekada bila muško. Ne čujem te ništa, alo. Joj, kakav si, znači šov si, majke mi. Ćao, šta ima? Evo. A? Evo, pa tebe. Evo, mogu da ti pitam nešto? Šta se radi kako? Reci. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Ne. Ne, a šta misliš o tome? Promenio je zašto je provalio delik anketa, tako da ono... Ha! Inače ovo, ajde još par nekih njih, je onako interesantno, je stvarno. Jo! Kakav si ubica, nema šta! Kakav retard, jo bože! Ćao, šta ima? Ćao, šta ima? Jo, odzvanjaš. Evo, ništa. Jo, jel odzvanjaš? A, ne mogu to da slušam, stvarno. Opet ti! Jebi. Nema veze. Jesi naišao na nekog interesantnog? Ma, jo, brate. Jo, katastrofa, a? Kao budala, brate. Kao budala, realno. Možeš znaći s tim, te kako je meni. Kaže, možda zamislite tek kako je meni. Brate, ne znam. Smaranje je najgore moguće. Realno. Ali ono, mislim, šta ljudi ovdje rade sve, katastrofa. Pa da, brate, ima za svakoga po nešto. I to što kažeš. Realno. Ali interesantno je, mogu ti reći.
Pa zašto da ne? Zato ti kažem, ima za svakoga po nešto. Ima i za tebe, i za ovog, i za onog, za svakoga. Realno. Ja, da. Tako da... Ajde onda dalje da vidim, da nađem još neki odgovor, pa... A reci mi, je li, ovaj, kako se zove, šta sam htio da te pitam, pa... Šta? Ja zaboravim se skroz u pičku. Htio sam nešto da te pitam. Šta si teo? Ne znam šta si teo. Jesi da... Šta jel sam? Samo faca ili sve? Ništa. Nije mi ni faca urađena. Ovo je sve majka priroda. Ako je, ono... Nije urađena ni faca, ni ono, fazon, sve ono, priroda i hormoni, samo hormoni te promene onako u ženstvene ti lice, znaš, na lice ti dobije te neki ženski šmek. Što ti je i falilo organizmu, tako da to ti je to. Da. Joj, kako si se, kako si simpatičan, hit. Šta? Kažem, simpatičan si. Hvala. Nema na te. Tako, ajde da ne bude da te promenim, samo odo. Ćao. Šta? Kažem da te ne promenim, samo odo, da znaš. Ćao. Ajde. Ej, ćao, šta ima? Jo, kakav brat. Ej, ćao, šta ima? Znači, kao papagaj sam. Jo, kako si bolestan. Šta ti se to čuje, ono, si realan. Daj, a što je lepo, brate. E, hvala, mogu da pitam nešto? Ajde. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Pa ne znam, moguće. Imaš takav prstnik, bi. Šta imam takav? Bi, imaš. Ruka ti je, mislim, nekako malo previše velika. Stvarno, nisam znala da mi je velika. Ali hvala na komplimentu, ako je to komplimenta uopšte. A šta misliš o tome generalno? Otko znam, je bi, ne znam. Ando. Ne pojme, pa ali jesu ili nisam? Jesam. Jesam stvarno jesam. Jebote, lebace, ko bi rekao? Al, dobra si riba, šta god da si. Hvala, stvarno hvala. Ćao, vidimo se. Jo, baš će. Ovo je iz... Ćao, šta ima? Što si tako zinuo, znači šta ti je ono, dečko? Opet ti! Uf. Znači kad bi imao veliko iste, nije mi dobro. Nikolina Kovače. E, ladno, znači ne mogu da veram da je... Da je ladno rekao. Znači... Što nisi stala... Ej, čao! A što zavljaš srce? Što smatraš, ladno? Ej, čao, šta ima? Ćao. Mogu da vas pitam? Evo, ništa odmah. Mogu da vas pitam nešto što vas ima više? Ima nas više, koga? Pa čujem neke glasove, pa zbog toga. Ja sam sam. Aha, sam si, dobro, mogu da ti pitam nešto? A, Mike. Dobro, mogu da ti pitam nešto? Pite. Jel bi rekao nekad za mene da sam trans osoba? Pa rekao. Rekao bi, dobro. A šta misliš generalno o tome? Pa imaš... Juuu, ali si bolestan. Inače, bukvalno jedan klinac poslao mi je poljubac. Znači, ne verujem. Šta mi gledaš? Jao, hit. Bolestni.
Uglavnom, ljudi, to je to. Evo, završavamo ovo, zato što ovi ostali svi ljudi masturbiraju i to mi je onako baš odvratno i bolesno. I koliko budete gledali ovo i masturbirate po, ne znam, omeglevu i četrulete, ono, stvarno ste ono katastrofa. Uglavnom, evo, videli ste ovaj kako su ljudi reagovali, stvarno su svi lepo reagovali, ovaj, sam jednog lika. Jedan lik je rekao, pa rekao bi mrš, što mi je onako baš bio odvrtan. Samo sam njega, ali dobro, mislim ono normalno. Uglavnom, eto, vidjeli ste kako ljudi zaista reaguju, ovo su sve bili muškarci, znači, svi su izgledali onako, ono, mislim kako da vam objasnim. Sve su to bili momci i da vidite kako reaguju, eto, kada vide nekog i kada ovako iza kamera, kao što je ovaj jedan lik rekao da se loži na sve to, mislim, hvala mu što je to podijelio s... Iako je znao da je anketa, znači ono to je namorno i rekao. Tako da, eto, mogli ste da vidite sad kako zaista reaguju. Normalno postoje ljudi koji to ne vole, kao ovaj lik koji je čim rekao to mrš, znači stvarno ima neke predrasude. I to je sasvim okej, okay. Nema potrebe tu da se bilo šta ono ovaj uradi. Također, ovaj lik što je rekao Nikolina Kovačević je otišao, znači kako je bezobrazno, zato što je vjerojatno znao da će ga snimati nešto. Tako da, ono, mnogo si bezobrazno što ste uradio, ali uglavnom to je to. Nadam se da ste uživali ovom videu, nadam se da vam je bilo interesantno kao meni. Ukoliko želite još ovakvih videa, pišite. Također, lica ovih osoba nisam prikazivala zato što je, živim u maloj Srbiji i ne želim nekome da pravim problem da neko vidi nešto ili tako dalje. Ukoliko kad bi neko želeo da se snima, to je već drugo. I to je to. Uglavnom, kako ono kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verite svoje snove, čuda su moguća. Ja vas ljubim puno i ne zaboravite da budete ono što jeste. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!